baš upila na rakiju. A bila je dobra. Tako. Spopila sam si previše. Kako to u gledalu izgleda? To uopće ne liči na mene. Oči su mi kao krompiri. Kosa mi je sva plava. Jura, kaj si i ti spil? Pogodilo me bubrege. Aj, spil sam si male. Pogodilo si. Mislim da si malo previše. Pa kaj ja malo previše pijem, daj šuti. Prije. Idem ja malo unutra u kupaonu. Nemoj za kosu. Štefek, nemoj tako jako. Šuti. Ti mačka, kupaj se. Neću. Ajde, unutra. Ti si se 3 godine kupala. Radi što ti kažem. Ja sam tvoj otac. Ti si Štefek. Nemoj dirat kosu, opravo sam. Hello. Ti budi unutra tiho. La. Ko se tamo dere? Jaj, nije mi dobro. Ne, i ti si popila rakiju. Jaj, malo previše toga bilo. Pa ne bi se kretat, šta je ovo? Nekakve štenge. Idemo mi po štengama. Nisu kao što su nekad bile. Teško se popengat. Šta se deriš na mene? Ne derim se. Šte? Jura? Jura, di si Jura? Dođi Jura. Jura je moj. Dođi Jura. Došla je bliže. Jura, kako si lijepa. Da, ti si lijep isto. Ne, Jura. Mogu ti još nešto reći. Rakija je bila dobra. Sad dođi moj super. Ne tako. Ne. Bog. Šuti malo tamo gore. Pa ti nešto reći. Ja sam se spil. Ne. Zašto su svi popili moju rakiju? Ne. Neko nabija. Ili je to još od ove rakije? Vjerojatno još od rakije. Jura, zašto si me iznevjerio? I ti si popio rakiju. Sada više niko neće pit. Niti ja. Žao mi je. Moram ovo napraviti. Moram je zapaliti. Moram je zapaliti. Ne. To je moj deda spekio. Nemoj. Namučil se je. Ne, šta si to napravila? Ne mogu se skupa pit. Joj da, oprosti mi. The Endus.